Evo. Ajde, ajde, Una, brete. Napokon imam priliku da porazgovaram s nekim o plesu, onome što najviše volim. Ajde, šta sam konstantno... Ti voliš počet. Ples. Dobro večer, počinje treća smena. Ti ovako pleš. Dobro večer, izvinite što izvodim Đoleta u koreografiju. Samo kad su trubači. Kad mlada i mladoženja ovaj, izlazava. A ovako kad si na džezu, izvini. Obično sam u beloj košalji. E, počinje nova treća smena, gosti su fantastični i naš prvi gost je jedan vrlo razigran mladić koji će biti, ovaj, s kojim delim iste interesovanja. Ajde jo, da jedva čekam da razmenite plesne pokrete. To! Dobro večer. Đorđe Živadinović Grgur. O jeziku pozorišta i jeziku poezije. Izložba Nataše Šarić na samom otvaranju Pervol Fashion Weeka. Lena Kovačević o dijalogu različitih muzičkih žanrova. Nagrada u Kanu za srpsku seriju Sablja. Stiže novi Joker, Lady Gaga ponovo u ulozi glumice. Uvek mi je neobično kada mi imenjak dođe u emisiju. Možda bi mogli da pristanu na to da se možda odazivaju na neko drugo ime kada gostuju u trećoj smeni. Pa on se i odaziva, dobro. Možda bi ti trebalo u emisiji da se odazivaš na mali, a? Šta misliš o tome? Mi hoćemo da se ovde naši gosti najprijatnije osjećaju i zato za njih samo lepe reči. I puno ime i prezime, Đorđe. I IMBG da mu znam i to bi sada trebalo da kažem. On je glumac, plesač i jedan od osnivača Reflektor teatra. Kada nije na sceni, tamo je angažovan iza scene, radio je kao koreograf i autor scenskog pokreta. Pored toga je angažovan u mnogim drugim nezavisnim, ali i institucionalnim pozorištima. Pored glume, njegova najveća interesovanja su pokret i savremeni ples. Osim što smo imenjaci, sada vidim da smo obojica neverovatno talentovani za ples, kao što sam i rekao. I ajde malo da ga propitamo o svemu. Sa nama je Đorđe Živadinović Grgur. Gde si? Dobro večer. Una i imenjače. Imenjače. Kako ti koristiš svoje plesne, neverovatne plesne osobine? Da li si glavni na svadbama, da li dominiraš? E, neverovatno što si počeo od toga. Ja sam prošle godine imao u bloku od nekih 6-7 meseci 6 svadbi, od kojih sam na jednoj bio i kum. I ljudi su se javljali zbog tih mojih neverovatnih storija i pitali me, čekaj, da li tebe plaćaju da ti ideš po svadama i da držiš atmosferu? Ali u stvari je to samo činjenica da sam ja svadbarsko dete. Odnosno, naša porodica je od bukvalno malih dana nas, mene i moju sestru, čija se svadba sprema za 10 dana. Vodili su nas po svim ono, porodičnim i familijarnim veseljima i mi smo, nama je stvarno svadba ono, kao nedeljom kad ideš ili subotom na pijacu ono, s roditeljima. E, tako smo mi išli jednomesečno na neke svadbe i meni je, ja mislim, to već ušlo i u neki DNK, u neku konvenciju ponašanja da ja, kad vidim svadbu, ja odmah... Povedeš kolo ili si ostaješ si u sredini, gde voliš da... Volim i da povedem, ali kao ne hvatam se odmah u startu. Pustiš malo ove... Pustim malo da se tu izigraju neki ljudi i onda kad treba se zatvori u fotofinišu, kad ljudi počnu da otpadaju, posebno kad krene Vlaško, a ja tu nagazim na sprint, ono, kao Usain Bolt u poslednjem trenutku, i svi kažu, jao, čovječe, ne daš li imaš sirke da sednu, oni bi malo da pogledate još jedan kruk. A čekaj, imaš neku omiljenu svadbarsku pesmu, baš smo juče pričali u redakciji kakva sinhronicitet prosto. Bora Drljača, otišla je Danijela, nije rekla s Bogom, nekako kao da svi malo prodrmaju, kao da se... Krene ramence. Da, Eros prosto nekako krene da radi. Zanimljivo je, ne bih znao sada da izdvojim taj Bora Drljača, je dosta onako kvalitetan naslov, zaista, ali ne znam. U kombinaciji sa Vrbopucom Bora Drljača je... Da, ne znam, ja stvarno toliko je široka lista, playlist. Da, pa ja imam ono folder, znaš, ono za naručivanje po svadbama, od nekih 50 pesama, pa u skladu sa atmosferom onda izvučem nešto iz tog foldera i... Dobro, ajmo sada da pričamo o tvom radu. Stvarno, evo, u Reflektor teatru igraš u predstavi Manifest 2.0. Ovo je poseban projekat. Citirate velike manifeste od Marksa i Engelsa do Džarmuša.
Prvo, da li je uopšte teško da se uživi u te reči velikih istorijskih ličnosti? Kako si ti to doživao? Kako smo se svi uozbiljili? Jako smo se uozbiljili. Od Borja do Drljače. Od Drljače do Engelsa. Jedna rečenica. To su stvarno neke ogromne reči. To su ideje koje su uticale na tok istorije, pre svega u tim nekim ideološkim, na nekim ideološkim nivoima, nisu se baš svi ono nekako primili u masama i u narodima. Eto, taj komunistički manifest koji je najstariji, dakle, mi zapravo pokrivamo manifeste od tog komunističkog koji je sredina 19. veka i on je jedini iz 19. veka, ostali su svi iz 20. i 21. Mm-hmm. Najmlađi je ksenofeministički manifest koji obrađujemo u predstavi. I ono što je zanimljivo jeste tvoje pitanje da li je teško da se uživiš u te manifeste. Ova predstava ne spada u klasične dramske predstave, iz predstave koje odgovaraju klasičnoj dramskoj paradigmi. Ona je, dakle, u samoj svojoj formi, u samom svom postavljanju postdramska. Šta to znači? Da se mi tim tekstovima, što je zapravo bilo i nemoguće, ne bavimo u tom dramskom smislu kao nekakvim tekstovima koji neki određeni likovi govore na sceni sa određenom radnjom, odnosom između drugih likova. Ne, mi zapravo tu predstavljamo te manifeste kroz različite forme. Dakle, da li je to koreografija, odnosno scenski pokret, da li je to čista plesna sekvenca, ili pak neki od manifesta su se prosto probili na neki drugačiji način u tom klasičnijem monološkom formatu. Dakle, na primjer, konkretno Milena Božić, kolega bi bila i kod vas gošća, moja koleginica draga, ima, na primjer, dadaistički manifest i taj ksenofeministički. Nekako ona je, i malo je to i bliže njenom senzibilitetu, glumačkom i performerskom, ona je to više nekako povela s rediteljem to u pravcu klasičnog nekog monološkog pristupa, koji, naravno, opet nije klasičan u tom standardnom smislu. A, na primjer, moji manifesti jesu upravo komunistički manifest, i nekako sam od početka navijao za to da dobijem taj manifest, jer mi je nekako najbliži. A drugi je manifest Bruna Tauta, nemačkog urbaniste i arhitekte, koji je doneo neko veliko osveženje početkom sredinom 20. veka u urbanizam i arhitekturu Nemačke. I, na primjer, taj konkretno manifest je predstavljen vrlo segmentiranim, fragmentarnim, klasičnim postdramskim sredstvima, kolaža. Dakle, imamo jednu sliku, jedan deo manifesta govori na jedan način, drugi na rez govori na drugi. Na treći način uvodi se neka scenografski neki element koji prorađuje na nekom drugom nivou i na kraju se poentira sa simboličkim crtežom koji korespondira sa današnjim nekim lokalnim arhitektonskim rešenjima u Beogradu na vodi. I onda smo mi napravili od tog jednog manifesta koji zapravo traje u 3 minuta neki veliki ono roller coaster sa asocijacija i nadamo se zapravo i po dosadašnjoj reakciji da to dosta dobro funkcioniše i drugačije je zapravo iskok u odnosu na ono što smo mi do sada imali u Reflektoru. Evo, pominješ današnje vreme, ali ima u današnjem vremenu uopšte prostora za neke velike ideje? Kako pitanje? Hoćeš u Bori Drljači? Od mnogo miliona novčanih valuta. Mislim da je danas jako kompleksno ako hoćemo da postavimo neku ideju kao nešto što je važno. Zato što je već toliko toga prošlo, toliko toga smo čuli i toliko toga je propalo od tih najvećih blistavih ideja. I uglavnom su propadale zato što posebno te plemenite, velike, dobre, lepe ideje propadale su zato što smo mi kao zajednica propadali na tim zadacima. Nismo uspevali da se kao zajednica ujedinimo oko eto, konkretno te ideje komunizma koja je u svojoj biti vrlo pravična i pravedna i kvalitetna. Ali ono što je zanimljivo, to sam baš i sa Minjom više puta o tome pričao i sećam se baš tog jednog razgovora, smo pričali da su sve te užasne ideje, kada se primene, zaista užasne i lako ostvarive. Dakle, lako ih je usaditi samo putem haosa i nekog neke neuredne misli, neurednog stanja sistema u ljude. A sve ove pozitivne, dobre, produktivne... Mnogo teže, jel? Jako teško. Mm. I kad god su pokušane da se implementiraju, one su pale u onom trenutku kada ih ljudi više nisu hteli ili mogli da se pridržavaju.
Da, tako da ne znam, da to sam isto rekao već jednom, da mislim da je danas mnogo pametnije delovati na nekom lokalnom nivou, dakle, nađeš neku svoju malu zajednicu ili svoju grupu ljudi i ako se tu nekako uspostave neke zdrave vrednosti i odnosi koji su recipročni i kao iskreni, mislim da na tim temeljima možemo dalje da lokalno delujemo, pa onda da se širi to sve. Lokalno, lokalno, lokal, global. Koji manifest je na tebe ostavio poseban utisak i zašto? Zaista su manifesti fenomenalni. Od, kažem, tih ono, sad već literarno vrednih manifesta i sa nekom književnom veličinom i vrednošću, do ovih savremenih koji se tiču to. Naprimjer, taj ksenofeministički manifest odlazi u korak dalje od onoga što smo do sada znali, jer je to zapravo neki manifest posljednjih feminističkih talasa koji nam govori vrlo jasno i precizno o tome šta se dešava danas i završava se rečenicom pa ako je priroda loša, menjajmo prirodu. Jer šta sad, znači, kao imamo stalno pozivanje na te neke prirodne postulate i šta je prirodno, a u stvari ne kapiramo da je sve, samo ono što je priroda, to je ono što je zeleno i što raste iz zemlje ili živi pod vodom. A sve ono što je priroda koju smo mi konstruisali nije priroda, nego je konstrukt koji je podložen svakoj vrsti promjene ako se uoče neke maligne forme koje se tu pojavljuju. A također imamo taj Spit manifesto koji se zapravo bavi ljudskim pravima, odnosno LGBTQ plus pravima. I ono što je bilo zanimljivo, mi smo se kao svi nešto razmišljali kako, ko to da izvede, zato što je to manifest nabrajanja. On nabraja sve ono pogrdne, ali i nepogrdne tegove po kojima se LGBT pripadnici deklarišu ili nekako definišu ili svrstavaju neke kutije. I na kraju se poentira s time mi jesmo i zauvek ćemo biti neprijatelji. I to je do te mere kontroverzna teza koju bi svako ko želi da se uhvati za nešto loše ili negativno mogao da istrese. U stvari je poenta toga da pripadnici LGBTQ plus populacije jesu u vrlo teškim i dalje pozicijama na svim nivoima i to nije stav LGBTQ plus zajednice, već stav čitavog sveta koji stoji na neki način naspram. A ne, opet se vraćamo na zajednicu, a ne inkorporira sve članove svog društva u zajednicu. Tako da su to neki od tih savremenih manifesta. A prosto komunistički manifest će meni zauvek ostati nešto što me inspiriše, što me provocira, što me vraća, stalno me resetuje u tom nekom svom ideološkom bagu kada se negde zapitam da li stvarno ima smisla držati se tih nekih vrednosti. Kad me se desi da me trenuci nekog lošeg atmosferskog pritiska ono kao kruga stisnu, ja sam u fazonu ma čekaj se malo vratim ja Marksu i Engelsku i nekako me to uvek raspoloži ponovo i napuni. Evo, ovog vikenda je nešto što nije svadba na koju ideš, nego se dešava izložba kolaži sa Valentinom Bakti. Jeste. Kakva je veza poezije koju pišeš i ove izložbe? Hvala i na tom pitanju. Valentina i ja smo pre sad već nekoliko godina, možda i dve ili tri, se upoznali i dopisivanjem preko Instagrama shvatili da naša forma našeg dopisivanja je zanimljiva i drugačija i već nudi neku vrstu komičnog i poetskog istovremeno. I onda sam ja predložio njoj, pa kao hoćeš da ti, ajde kao da probamo, prebacimo to u neki drugi format, neki drugi medij, da ja tebi pošaljem neku pesmu, odnosno pismo o tome kako sam, šta sad, iz ovog trenutka gde smo sad, na mail. I ona kaže, je super strava, ajde. I onda mi je poslala, onda sam ja nju poslala, onda ona je meni odgovorila isto pesmom u vidu maila, dakle u vidu pošte, elektronske pošte. I mi smo tako nastavili da se dopisujemo, jednu godinu i po dana smo se dopisivali, bez ikakve ideje da zapravo to objavimo, ali onda smo u jednom trenutku, evo je nekih kolaža ovde, onda smo u jednom trenutku to prebacili, ovo je jedan od najnovih, koji ćete moći da vidite sad u nedelju i da kupite, ako budete želili. Onda smo to prebacili u Word i shvatili da je to neki materijal koji bi možda bio zanimljiv i nekom drugom da ga pročita, da prosto u svet tih naših
kako se to kaže, lirskih junaka ili lirskih subjekata da uđe, zato što u tim našim poetskim prepiskama zapravo ima i nečega što nije lično i intimno, nego je nešto što je, dakle, kreacija tog trenutka ili te pozicije, tog lika, tog lirskog subjekta. I u jednom trenutku je Valentina bila na rezidenciji tokom našeg dopisivanja u Skoplju i počela tamo da pravi kolaže koji su bili inspirisani tim našim stihovima i stihovima nekih drugih makedonskih ili drugih velikih poznatih poetskih umova. I polako smo, kada se vratila, krenuli sami da pravimo zajedno te kolaže. Imali smo izložbu u Kvaki, zatim u Narodnom muzeju u Vršcu i ovo je treća izložba. Milena Dravić i Gaga Nikolić imaju posebno mesto u okviru ove izložbe. Zašto ste se njima baš okrenuli i posvetili toliko? Mislim, dobro, to je lepo, ali... Jeste, to je isto zanimljiva priča, jer ja nekako potpuno spontano sam prihvatio tu ideju, pored toga što je moj nik na Instagramu, zapratite me, Mladi Zdrav. Mladi Zdrav, po čuvenom filmu Mladi Zdrav kao ruže 70-ih Joce Jovanovića, u kojima je Dragan Nikolić imao jednu od svojih prvih uloga i u kome je on nagovestio potencijal, njegov umetnički, glumački, raskošni potencijal, koji se koliko toliko ostvario za moj ukus i po mom mišljenju nedovoljno, zato što to šta je, koliko je taj film bio progresivan, a to i kazuje sama činjenica da je on bio više od 30 godina u bunkeru zabranjen, jer je i u političkom smislu bio vrlo progresivan i nekako proročki. Ja sam iz te njegove rane, mlade faze se vratio onda na sve te filmove. I u tom trenutku smo radili s Nikolom Zavišićem predstavu u Krsmancu, gde je u nekom trenutku, bez ikakve podele informacija, razmene činjenica i podataka, on samo jednom rekao, ajmo Gaga na scenu. I ja sam ustao i kao krenuo i kao, šta se desilo? I on kao, ajde bre, vidim te, puštaš tu kosicu. Znači, osjećam šta juriš. Zanimljivo je da je upravo Dragan Nikolić bio i zapravo svoju karijeru započeo u Krsmancu, u Akademskom pozorištu Branko Krsmanović, gde ga je Žika Pavlović video i pozvao da igra u njegovom filmu Kad bude mrtav i beo, gde odakle i kola ta pričica i anegdota, da su ga pitali na audiciji, pro forme audiciji, jer ga je pikirao. Kao, ti znaš da pevaš, pošto se sve ovo bazira na... Ideja se bazirala na tome da film treba da prati fenomenalnog mladog talenta pevačkog, koga masa odbija. I ovaj rekao, naravno da znam. A onda je došao na snimanje i shvatili su da on zapravo ne zna da peva. I u tome smo isto zaista slični. I kao onda Žika zapravo je napravio rotaciju i shvatio je da je zanimljivije čak da ovaj tako falšira konstantno, ali da ga masa obožava i voli. I u tom je isto, u tvojoj ulozi je isto bio prorok u nekom današnjem muzičkom kontekstu šta se sve danas može čuti i naći, a nekako se tu desila i Milena i upoznali smo Mileninu rođenu sestričinu koja izgleda isto tako u nekom trenutku, postali smo drugari i nekako smo samo tom celom njihovom pričom i životom bili toliko inspirisani da su nam se pojavljivali u kolažima. Da, tu je čitava paleta zapravo jugoslovenskih heroja koje se pojavljaju u okviru ove prodajne postavke koje će biti ove nedelje u pola-pola. Da znate, čisto prošetajte i pogledajte. Na koje ličnosti bi nam eto još skrenuo pažnju možda? Jeste. Pa ne znam, imamo jedan kolaž, na primjer, gde je centralno mjesto zauzima Beba Lončar, na primjer. Zatim imamo neke kolaže koji sadrže fotografije iz nekih filmova, na primjer, Berlin Kaput. Zatim neke kolaže u kojima imamo stare slike, fotografije koje smo nalazili na pijacama i na buvljacima. Ne znam, mog profesora Svetozara Cvetkovića, Nikole Simića, Olivere Marković, Olivere Katarine, tako tih nekih simbola neke Jugoslavije koja je nama, s kojim smo se mi nekako mimoišli u odnosu na to kad smo rođeni, ali nam nekako taj vibe i ta atmosfera vrlo bliska i nekako vidimo puno vrednosti koje možemo na taj način možete da vratimo u današnji trenutak. Hvala ti mnogo, Grgure. I stvarno, ajde još neko samo da nam kažeš u kojim predstavama, gde još možemo da te vidimo i da nam dođeš ponovo zato što ti možeš oko serija da se prikazuješ. Mene, mogu da vam budem gostujući voditelj.
Ili, na primjer, kad imenjak ne može, ja mogu da ga iskoči. Evo, sad ne guraj se vas previše, bit ćeš tu, ali u svakom slučaju, kada govoriš, možemo da kažemo ljudima da ako se nekom bliže svadba u skorije vreme, ovaj pozovite me. Svadbarski veteran može da podigne atmosferu. Ja, ljudi, sam isto još jedna zanimljiva stvar. Mene su čak par puta zvali da budem fake matičar. Ja sam dva puta bio matičar u svojoj najboljoj prijateljici Minji Vugavac na venčanju, a onda su me jednom čak zvali i platili za to. I ja sam stvarno bio matičar na svadbi i kao... Mladi, zdrav, ako želite da imate jednu kvalitetnu svadbu i pravog matičara, original. I dođete u Reflektor teatar ako hoćete da gledate neku predstavu, a ako nećete na svadbu. Imamo i tu još jednu predstavu, ukratko. Pravit će nešto o ratu, rodu i slobodi. Zvaće se Šta bi rekla Chelsea Manning, koji se bavi slučajem Chelsea Manning, transrodne uzbunjivačice, koja je zapravo likovala najviše podataka i informacija i fajlova na Wikileaks i od koje je sve počelo se trese. Evo vam informacija za fotofiniš, pa vidite šta ćete s tim. Hvala mnogo, Đorđe. Hvala vama. Ja to nikad nisam čuo. Hvala, Đorđe. Idemo dalje. Izbrisat ću ovo. Evo ovako izgleda savršena priprema za vikend. Petak veče, muzičko veče može, od roka do tehna i svega između, uključujući i tradicionalnu gruzijsku muziku, na primjer. Kako je, bro, muzička pomija? Ne, ja stvarno kapiram da je Una jedna svestrana devojka, ali ne možeš baš sve žanrove koje ti se sviđaju da nabiješ u jedno veče. Kako ne mogu, Đorđe? Pa evo, ja imam tu širinu, kako bih rekla, da lagano prebacujem sa svih tipova muzike svoju pažnju, interesovanje. A ti, dobro što si malo tako zatvoren i sposoban si samo za jedno, to nije moj problem. Ti ne moraš sa mnom uopšte da ideš. A gde ti to ideš, izvini? Pa idem tamo vamo, dragi gledaoci. Uzbuđena i ubeđena sam da ste vi svestrani i da ćete uživati u ovom šarenolikom spektaklu koji sam vam pripremila za petak veče. Klasična pomija, kažem. Evo, pripremite se. Sram te bio. Đorđe, dečko, čoveče. Pazi sad ovo putovanje. 10 godina od izlaska Volje za noć, prema mnogim mišljenjima, najznačajnijeg albuma benda Kanda, Kodža i Nebojša. Oni obeležavaju na 2 koncerta u Domu omladine Beograda i to je jedan sutra, a drugi je u subotu. Sjajni momci, bili ste u prilici da ih vidite kod nas u gostima. Ovaj bend koji postoji već više od 30 godina će prirediti posebno koncertno iskustvo jer će po prvi put u karijeri održati električno-akustični koncert. Velika sala Doma omladine u kojoj su sedeća mesta je idealan prostor za ovakav koncert, a KKN je u toj sali poslednji put nastupao pre 18 godina. A posle 10 godina kultni album Volja za noć konačno će se pojaviti i na vinilu. Nekoliko pesama s albuma je steklo status neizostavnih koncertnih bisera, nekoliko je tek povremeno na repertoaru, a predstojećim koncertima će izvesti i one pesme koje su svirali vrlo retko ili nikada. E, Đorđe, a sada ajde da te naučim neke nove stvari. Ovo zvuči baš pogrešno. Odrasti, Đole, odrasti, molim te. Ovo sam htela samo da kažem u MTS dvorani. Takođe sutra nešto potpuno drugačije. Gruzijski nacionalni balet Sukišvili stiže u Beograd, gde će se jedan od najslavnijih ansambala na svetu predstaviti publici spektakularnim nastupom. Njihovu impresivnu koreografiju u svojim pokretima prati orkestar sačinjen od jedinstvenih instrumenata koji su ogledalo autentičnog gruzijskog plesa više od 75 godina. Okej, eto, bravo za ovo. Poštujem, iskreno nije moj fazon, ali evo, možda mi kažeš nešto pa se možda zainteresuje. Koliko je njihovo umeće na sceni neverovatno, govore utisci onih koji su ih već gledali, a kažu da plesači prkose gravitaciji. Stekli su i nadimke poput Leteći Gruzijci, Osmo svetsko čudo, Uragan na pozornici, Čudo iz Gruzije, Poezija u pokretu, a nekoliko puta proglašeni su najboljim performansom na Broadwayu. Njihov zaštitni znak je ples na prstima, zahtevni koreografski pokret koji se uči od 5. godine i neprestano usavršava tokom života.
Imaš me sad nekih 40%. Moram ja još da dodam samo da je Sukišvili jedini plesni ansambl koji je postavio svetski rekord na slavnoj pozornici Milanske La Scale i na taj način je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda. Bravo, Đole! Izvinjavam se, vežbam. Bravo, Đole, ovo je bio odličan podatak. A nakon gruzijskog baleta, jedino logično je da se produži u klabing. Mi vam predlažemo Klub Cube, gde vas sutra veče očekuje nezaboravno tehno iskustvo sa Gregorom Trešerom i Petrom Dundovom. Gregor Trešer je maestro koji svojim fokusom na melodiju i boju zvuku prevazilazi ove prolazne trendove. S druge strane, Petar Dundov svojim jedinstvenim pristupom elektronskoj muzici nudi setove koji su istovremeno duboki i emocionalni, a opet nekako dovoljno energični za dance floor. Dakle, ne bi trebalo da propustite šansu da budete deo ove ekskluzivne muzičke avanture, ali ako tehno nije vaš omiljeni žanr, sklonite se do Zapa baze na jedno vrhunsko zezanje. Kluboslavija je ono što je Una pomenula, a to je projekat Marka Miloševića, poznatije kao MKDSL, koji se bavi klubskom revitalizacijom pesama sa EXIU prostora. Vreme i žanr generalno nisu važni, tako da se u setovima nalaze pop, funk, new wave, disco, elektro, rock, pa onda i šlager biserija, tu se provuku i narodna, etno, folk i dance blaga. Nisam muzički rasista, uvek ističe naš dragi MKDSL koji koristi svojih 25 godina iskustva u muzičkoj produkciji da tim pesmama na licu mesta nađe odgovarajući dance floor puls. Nešto će vas iznenaditi, nešto nasmejati, nešto možda i vas tužiti, ali svakako nećete ostati ravnodušni na ritmove Kluboslavije. Kao što nikako nećete ostati ravnodušni na ono što vam treća smena donosi u nastavku večeri. Izložba Nataše Šarić na samom otvaranju Pervol Fashion Weeka. Lena Kovačević o dijalogu različitih muzičkih žanrova. Nagrada u Kanu za srpsku seriju Sablja. Stiže novi Joker, Lady Gaga ponovo u ulozi glumice. Ona je uspela da u modnom dizajnu objedini interesovanja za vizuelne umetnosti i modu, koristeći naučne i filozofske ideje kao ideju za svoje kreacije, ali i kroz saradnju sa autorima iz drugih umetničkih disciplina kao što su film, strip, grafički dizajn, arhitektura. Meni je poklonila čokoladu i jedna je od onih autora koji su aktivno učestvovali u procesu realizacije svojih dela. Fascinirao je matematika, geometrija, to se vidi na njenim kolekcijama, u kojima osim geometrijskih oblika uglavnom dominiraju crna i bela boja. Grobarka. Učestvovala je na značajnim svetskim modnim i umetničkim događajima, sarađivala sa velikim modnim kućama i stilizovala najveće muzičke zvezde, a za sve to dobila je brojna priznanja. I ne samo to, nego je sinoć otvorila i svoju izložbu. Ona je stvarno hiperproduktivna. O svemu tome će nam sada ona sama ispričati. Poželimo dobrodošlicu Nataši Šarić. Dobrodošla. Dobro nam došla i hvala odmah. Voli kad neko dođe u goste i donese čokoladu. Hvala i na pozivu. Nataša, sinoć je otvorena izložba Neograničena veza u galeriji Sanja. I pa kakve utiske donosiš kod nas u treću smenu? Pa evo, uzbuđena. Sinoć je zaista, ja sam bila oduševljena. Galerija je bila prepuna. Ulica Dositejeva 11. Znači, galerija Sanje se nalazi u ulici Dositejeva 11. Bila je prepuna ulica ljudi. Ja sam otvorila, u stvari, pre opening Belgrade Fashion Weeka svojom izložbom Neograničena veza. To je u stvari nastavak mog projekta koji sam počela 2011. godine pod nazivom New Generation of Ties i bavim se istraživanje kravate. Znači, skroz guran kravatu u neku sferu umetnosti, instalacije objekata, nakita, art,
Totalni. Da. A reci mi sad, ovo, jedno još od tvojih tema, pored kravata, je da se baviš spajanjem, to je dijalogom između tradicije i moderno. Kako te dve stvari spajaš? Na koji način? Pa mislim, baza je tradicija. I nekako sve počinje od tog, i kada radim kravatu, znači, vi, evo, vidi se, evo, znači, ona, da, ova inspiracija je jedan leptir koji ima oštećena krila. Vi kada pogledate tu kravatu, ona je skroz onako na tradicionalan način urađena zanatski. Znači, obično hoće majstori kravate kada je pogledaju da okrenu, da vide kako sam radila naliče. Znači, baza je ta, ali ja menjam, igram se i sa formom i igram se najviše sa sadržajem. Ono šta pakujem je u različite, na različite načine. Eto, čuli smo i u najavi da za tebe važi da originalno povezuješ vizualne umetnosti i modu. Pa kako izgleda sam taj proces nastajanja i spajanja? Pa ja apsolutno učestvujem od početka do kraja, zato što konkretno za ovaj projekat koji sam počela 2011. godine, znači ovaj moj skroz art projekat, ali sve ove kravate, znači na ovoj izložbi sam u stvari povezala modu, primenjenu umetnost i likovnu umetnost. Ali vi kada sve to izvučete, znači kada tu kravatu skinete sa te slike, ona može da se nosi. Znači, neraskidiva je veza između mode, likovne umetnosti i primenjene umetnosti. I ja to pokazujem svojim izložbama i nekako sam u stvari se odredila da izvodim modu van okvira modne revije. I jako mi prija to. Generalno radiš to drugačije i za tebe modni dizajn onako nekako istraživački rad. I za čim si tragala u ovoj novoj kolekciji? Pa evo, to je ta neograničena veza i to moje, znači, konstantno, to je u stvari moj put od mode ka, opet kažem, likovnoj umetnosti i primenjenoj umetnosti. I nekako, znate, jako je važno da pratite vaš unutrašnji svet. I ako ga dobro pratite i kada se nekako ta prirodna vaša sklonost i talenat povežu sa strastvenom željom, nekako vi to napredujete ka svom cilju, ka nekom svom smislu, kao u čarobnim čizmama. E pa kad se uzme sve to u obzir, da li ovdašnja publika razume tvoj rad? Da li si Absolutno. Zadovoljna feedbackom i razmenom koji... Pa jeste, znate kako, nije lako, u početku im bude to čudno, zato što, znate kako, kada je styling, kada vi radite styling i jednu kompletnu priču u prezentaciji, onda to sve možda deluje komplikovano, nenosivo. Međutim, kada se svi ti elementi razdvoje, sve je apsolutno nosivo. Znači, i ta kravata koja je komplikovana i taj leptir kravata koja na izgled izgleda kao instalacija, ali kada je skinete, znači, uz neku svedenu, odevnu formu, zaista možete da ponesete. Ponesete umetnost na sebi. A koliko je teško sad uopšte naći nešto vanvremensko u modi? Da. Pa jeste, pa ja moram da kažem, ako na Beogradskoj nedelji mode učestvuje 100 dizajnera, preko 100 dizajnera, to znači da smo jako bogati kreativnim radom i nije ništa teško. Zašto je teško? Znači, samo treba nekako ljudi da imaju poverenje i nekako da podrže nas, umetnike sa ovih prostora i u stvari kreativce sa ovih prostora. A koliko nas podržava, koliko vas podržavaju? Pa, ako dođe dosta publike, vi to vidite po nekoj interakciji publike, mislim da sve ide na bolje i na bolje. E pa, dobro, ja sam neki optimista, ajde da kažemo. Nekako si sad već ukazala na to da Srbija modno sazreva. Kako ti se čini ono što vidiš na ulici? Da. Za razliku od onoga što pričaš u nekim modnim krugovima. Ja nekako hoću da kažem, posmatram ljude. Znači, volim da posmatram ljude i volim da gledam kako su odeveni na ulici. Ima i hrabrih, nekako smelih, ima interesantnih kombinacija, ali nisam neko ko
to mnogo prati i ko mnogo to i komentariše. Nekako ja generalno u svom radu volim da dam prostora osobi da sve i ono što je moje i ono što ja iskreiram da prilagodi sebi. Mm-hmm. Tako da i nekako ne dozvoljavam da mnogo toga što je spolja i oko nas utiče na mene i na moj rad. Mm-hmm. Znači, što znači da ne pratim trendove. Znači, to je već odgovor, ne pratiš trendove. Kako komentarišeš sve ljude koji su danas nekako robovi trendova? To je ono čemu se često razgovara danas. Pa evo sad ću ti reći, reći ću vam da ja stvarno to ni ne komentarišem. Znači, apsolutno se time baš ne bavim. Znači, nisam dobar sagovornik na tu temu, baš zato što ne dozvoljavam da svoje neko kreativno vreme i kreativni prostor trošim na to. Jer ako bih potrošila na to, ne bih stvorila ovo što sada prikazujem i želim da idem dalje posle ove izložbe. Ej, pa gde ćeš ići dalje nakon ove izložbe? Da. Ova, naravno, izložba ima i svoj nastavak i to će biti i biti. Ovo je samo jedan mali deo. Znači, ja, ako se dogovorim, volala bih u nekom većem prostoru. Uh-huh. Ja do sada imam urađenih 350 kravata. Znači, ima ih. Ima ih, da. Naravno, ima klijenata koji naručuju, koji u principu ja im uradim taj drugi uzorak, ajde da kažemo. Inače, koncept je jedna kravata, jedan karakter. Mm-hmm. Znači, ništa ne ponavljam. Znači, mm-hmm. i svojim klijentima jednu ne radim istu. Vidjet ćemo kuda će me sve to odvesti. Da. Hvala najlepše, Nataša, na ovom druženju. Hvala večeras. Neograničena veza. Vi, ukoliko želite, možete još da se upoznate i sa ovom izložbom. A mi nastavljamo dalje sa trećom smenom. Ostanite sa nama. Dobro, Đole, koji ti je omiljeni filmski junak? Kaži nam. Samo nemoj da kažeš ne Rafaelo, Ninja Kornjača, Michelangelo, molim. Ne, odrastao sam stvarno. Sazreo. U skladu sa tim ide jedan ozbiljan filmski lik. Joker. Đole, to ja stvarno ne mogu da verujem. Moja omiljena pevačica i tvoj omiljeni filmski junak glume zajedno u najnovijem blockbusteru. Darbo Bamara, novi Joker. Kakva trula fora i kada ćeš prestati više da izgovaraš te glupe fore? Lady Gaga, bre, ma... Lady Gaga! Ne, dobro. Ona glumi u najnovijem Jokeru. Ne mogu, ozbiljno, kaži mi da... Moram da kažem, kad ti pominješ Lady Gaga, ovo sigurno nisi znala da je i Sablja, naša predstava, dobila nagradu u Kanu. Serija, moram to da pomenem. Svaka čast, veliki aplauz za njih. Čestitamo, da, a mi sve ovo i više od toga saznemo u novom logovanju. Domaća serija Sablja, koja govori o atentatu na nekadašnjeg premijera Srbije Zorana Đinđića, osvojila je prestižnu nagradu za najbolju glumačku interpretaciju celog ansambla na čuvenom Kanskom festivalu. Prve dve epizode serije premijerno su prikazane u dvorani Limijer u Kanu i Sablja je time postala prvi projekat iz Srbije koji je imao premijeru na čuvenom festivalu. Glavne uloge u seriji Gorana Stankovića i Vladimira Tagića tumače Dragan Mićanović, Milica Gojković, Lazar Tasić i Ljubomir Bandović. Serija Sablja još uvek, iako je najavljena, nije imala televizijsku premijeru na javnom servisu zbog, kako je saopšteno, učešća na festivalu u Kanu. Objavljen je prvi trailer za nastavak filma Joker, u kom se Joaquinu Phoenixu u naslovnoj ulozi pridružuje i Lady Gaga kao Harley Quinn. U DC stripovima Joker i Harley Quinn su često prikazani kao ljubavni par, a Quinn je predstavljena kao njegova terapeutkinja u Arkhamu, ozloglašenoj psihijatrijskoj bolnici. Prvi film Todda Phillipsa o Jokeru zaradio je milijardu dolara i osvojio je dva Oscara 2020. godine, uključujući i nagradu za Phoenixa kao najboljeg glumca. Italijanska televizijska reklama koja prikazuje časne sestre kako jedu grickalice umjesto oltarskog hleba, dok se pričešćuju, kritikovana je za bogohuljenje od ljutih članova organizacije katoličkih gledalaca, preneo je Guardian. Reklama koja se emituje na najvećem komercijalnom emiteru u Italiji i još nekim privatnim TV mrežama, završava se tako što glavna sestra pojede pakovanje čipsa,
Kompanija koja je napravila reklamu Lorenzo Marini Grupa saopštila je da je reklama uperena ka mlađim gledaocima i da u njoj ima prepoznatljive britanske ironije, sa namerom da se izrazi neodoljiv ukus čipsa, na prenaglašen i provokativan način. Međutim, Udruženje katoličkih televizijskih gledalaca kaže da reklamu treba odmah zabraniti. Američki režiser George Lucas primit će idućeg mjeseca počasnu Zlatnu palmu, objavio je Filmski festival u Kanu. Lucas će priznanje primiti na zatvaranju 77. izdanja festivala 25. maja, čime će se pridružiti malobrojnim dobitnicima ove nagrade, Harrisonu Fordu, Michaelu Douglasu, Tomu Cruiseu, Forestu Whitakeru i Jodie Foster, javlja AP. Premijera najnovijeg Disneyevog animiranog filma Želja održana je 3. aprila na platformi Disney+, a od tada je ostvario odlične rezultate gledanosti, te je u prvih 5 dana pogledan čak 13,2 miliona puta. Film se u bioskopima mogao pogledati već krajem prošle godine, ali je tek nedavno stigao i na Disney+. Iako je film ostvario dobru gledanost, čini se da nije oduševio mnoge kritičare. Dosljedan na Rotten Tomatoes dobio 219 recenzija prema kojima su ga kritičari ocenili sa 48%. Sa lošijom ocenom kritičara ne poklapa se ocena gledalaca. Na osnovu više od 1000 recenzija, gledalci su animirani film ocenili sa 81% od 100%. Ona je jedina osoba za koju smo se kladili u režiji, to jest u redakciji, da niko neće uspjeti da je pronađe ni jedan skandal. I stvarno nema ni jednu. To je bila Đoletova ideja da mi tražimo. Što je od početka karijere notama spaja ono što je teško spojivo. Džez sa etnom, pop sa sporim ritmom, srpski jezik sa inostranom muzičkom scenom, moderne aranžmane sa evergreenom. Recept za uspeh u njenom slučaju krije se u apsolutnoj autentičnosti koja dolazi iz srca. Što bi Đole rekao, nežna, smirena i lagana. A da li ste i vi tako zamišljali? Sa nama večeras u trećoj smeni Lena Kovačević. Dobro veče. Ćao. Dobro veče. Jesi ti lagana, nežna i smirena ili to samo moj utisak? Ponekad. Za početak više delujem tako. Da, hajde da malo da pohvalimo onaj vrlo zanimljiv i originalan nastup na pesmi za Euroviziju. Ostala si dosledna sebi, opet si donela i nešto novo na tu scenu. Pa da li je to teško izvesti? Pa znaš što, u ovom slučaju kad imaš saradnike, znaš, koji nekako godinama rade sa mnom i znaju moj senzibilitet i znaju šta meni leži, onda nije teško. Znaš, jer znali smo da nećemo da se prilagođavamo festivalu kao takvom. I on je danas, čini mi se, neobičniji nego ikada. Jer nekad prođe neka pesma za koju stvarno ne mislite da je baš evrovizijska, a opet postoje nekakve pesme koje se rade kao po nekom receptu, ali mi smo se stvarno trudili da to bude nešto što će biti u sklopu mog sljedećeg albuma, u stvari što je negdje nastavak neke moje priče i eto, hvala Bogu, par dana pošto je se završilo takmičenje smo imali to da je jedan divan mlad DJ Jorgos Mitropetros objavio svoju verziju, tako da je izašla za inostrano tržište i to je ono što je stvarno lepo. Da. A u posljednje vreme stiče se utisak da su popularne pesme sa imenima, ličnim imenima izvođača. Ali to pratiš neki trend ili ti je samo došlo tako da... I tu moram da krivim. Evo, Darka Dimitrova, on je stvarno jedan genijalac. On je meni još u oktobru poslao pesmu, ne nužno za pesmu Eurovizije, nego mi je rekao imam jednu super foru za tebe i mislim da će ti se mnogo dopasti. I stvarno je bio u pravu jer... Znaš, negdje je taj refren kao takav jako autentičan. Nebitno što je moje ime, nego je autentičan i po tom afro bitu koji je sada jako veliki. Evo sad smo izvodili pesmu zapravo s jednim divnim velikim orkestrom u Nemačkoj. Došla sam pre par dana i to je simfonijski orkestar u jednom divnom nemačkom teatru i oni su radili aranžman za ovu pesmu. Znači njima se dopala, ali to je neka krvna grupa malo više možda zapada nego što je konkretno možda Srbije. Pa koliko je onda važno, kada pominješ to putovanje u Nemačku, koliko je važno za muzičara da se što više kreće, da se sreće sa publikom i izvan granica zemlje, da se susreće sa nekim novim ljudima, kolegama, muzičarima, drugačijom krvnom grupom? Tako je, pa znaš šta, ja sam sa tom nekom drugačijom krvnom grupom i počela, obzirom da sam studirala u inostranstvu i onda sam neke prve koncerte koje sam imala zapravo imala na tom nekom tlu Holandije, Belgije, Francuske i za mene je baš
ostalo strašno bitno da ostanem u kontaktu sa ljudima iz inostranstva. I evo sad, hvala Bogu, sve više sviram u inostranstvu. I ono što je neverovatno, i baš mi je drago nekako danas to s vama prvi put mogu podelim, juče se desila neverovatna stvar da sam izašla istovremeno na portalima u Italiji, gde pričaju o mojoj muzici i o karijeri, što je neverovatno jer ja ljude ne poznajem. Ja zaista te konkretno novinare nikad nisam upoznala, samo sam dobila upit da radimo intervjue. I paralelno je izašla fantastična kritika u Nemačkoj, to koncerta koji smo imali prošle nedelje, dok sam ja u Beogradu. E sad, da smo mi u nekoj drugoj zemlji, to bi vjerojatno bila neka vest, jer ja mislim da je vrlo lepo kad imate muzičara iz Srbije o kome se istovremeno piše u Italiji i u Nemačkoj, ali to ovde naravno nije nikakva vest i nije bitno i ne mora da bude. Ali, na primer, da sam se obukla malo provokativnije i laganije da se brinu medija će se nazebem, to bi bilo svuda, da. Ajde onda da se vratimo još malo na početak tvoje karijere i sama si pomenula i tu 2004. godinu turneja sa Kraljevskim holandskim orkestrom. Koliko je zapravo to odredilo, kada se vratiš u to vreme, koliko je to usmerilo tvoju karijeru? Da, usmerilo je skroz. Znaš, što više vreme prolazi, u stvari sve više shvatam, znaš, kako jednostavno čovek stvarno ne može da pobegne od sebe. Ti jednostavno, ako si nekako odan nekakvom pozivu koji imaš iznutra, nešto što radiš iz stomaka, ne zato što svesno misliš da je nešto će da prođe dobro. Nije racionalno. Da, da. Naprimer, prvi moj album Dobar dan za pevanje, to je album zahvaljujući kome sam se ja našla posle u žiri jednog velikog takmičenja, gde su ljudi upoznali mene i da nije bilo njega, veliko je pitanje kako bi to uopšte dalje teklo, zašto. Jer je taj album bio čisto samoubistvo. Znaš, Dobar dan za pevanje je bio album koji se tad smatrao možda kao world musicom, jazzom, kao ubise praktično. To je materijal, ubise, živiš u Srbiji, šta ti je. E, međutim, onda su me producenti toga pozvali kao, vidi, ovo je totalno drugačije, kao, ajmo nju. Znaš, i stvarno im hvala, jer odatle je meni sve krenulo da ljudi kao počnu mic po mic, znaš, da prihvataju tu muziku i da mi stvarno danas punimo sala, da ja i dalje radim ono što volim. To je za Srbiju, ako mene pitate, pa i za region, u svo dužno poštovanje, onako, baš i za mene iznenađenje. Jer sam iskreno išla, to je baš onako mazohistički, kao, ajde da radim baš ono što se meni radi, pa da vidimo šta će da se desi. Tako da me pitaš za neki savjet mladim ljudima koji bi danas bio, u stvari, samo to da rade ono što ih radi u stomaku. Jer to nema šansa ako se radi dovoljno dugo, dovoljno dobro, sa nekakvim, bilo kakvim planom i strašću, ne može da ne dođe do ljudi. A ne bi odustala da nije uspela, nego bi gurala dok? Ma ne bi, ja bi ovo radila, ljudi, ja bi plaćala da radim ovo što radim. Tako da ja sam još iznenađena da mi je to posao. Znaš, ja sam počela da se bavim muzikom kad sam imala 5-6 godina i to je moja najveća moguća životna strast, stvarno ogromna strast. Koja ti dovela i do Brit Awardsa, eto, kakav je utisak, kakav je osjećaj uopšte pevati u ono odvaren? Nisam pevala, ja sam bila kao počasni gost sa Balkana i u stvari ja sam imala prilike da prisustvujem cijeloj toj ceremoniji i da posmatram te neke velike zvezde sa jedne velike blizine i da bude na to njihovom crvenom tepihu kao muzičar sa Balkana i to je bilo neverovatno, stvarno. Prvo od same produkcije, dobro, Britanci su tu, ja mislim i dalje onako broj jedan, od same produkcije do pevača koje volimo, Emily Sande se upevavala tako na desetak metara koju ja mnogo volim. I stvarno je bilo neverovatno veče. Ali i uopšte celih tih 5 dana gde su nas vodili kroz London na jedan potpuno drugi način. Puno puta sam bila u Londonu, ali ovo je stvarno nešto bilo specifično. Obratila si Bajagine hitove na jedinstvenom albumu Džezeri i to je kultno izdanje. Zašto si baš izabrala Bajagu? Pa zato što u stvari njegovu muziku volim, znaš, volim njegove tekstove i nekako sam uvek mislila, znaš, da te neke pesme koje vezujemo za radio i za taj jedan jedini zvuk, kao ti njih možeš da istreseš na neki svoj način, koji strašno je da ih samo okreneš i da vidiš šta bi im se desilo da ti to uradiš na neki svoj način. I ja generalno mnogo volim obrade. I recimo i pesma Leto je, pa i Vejte snegovi koje recimo danas sviramo na koncertima. Leto je postala ogroman hit i ja mislim da je Đugani srećan, jer smo je stvarno nekako vratili u neki, znaš, ono mod današnjice. Darko je radio divan aranžman i stvarno to je recimo jedna strast. Ja volim obrade, ali nisam u Srbiji uvek nalazila na veliko razumevanje. Ljudi smatraju da obrade radiš ako nemaš kao svoje pesme. Međutim,
U svetu je normalna stvar da veliki umetnici rade obrade i ja baš volim to da čujem. Recimo, Beyoncé pevala, sad ne znam da li ste ispratili, kad je bila sad ova turneja, pa je pevala pesme Tine Turner, nakon što Tine Turner umrla. I ja sam bila u šoku jer sam prvi put nju čula na jedan način kakav godinama želim da je čujem. U nekoj pesmi koja je ozbiljna, koja je, znaš, umetničkija možda od onoga što oni rade, kao manje komercijalna, ali božanstvena. I onda čuješ pevača, ti čuješ kroz to njegov stil, tehniku, dinamiku, čuješ svašta nešto. Evo i sad Jolin isto. Tako je, ja stvarno volim obrade, baš volim. Evo, pričaš o tome koliko je bitno da ljudi, generalno mladi pevači u svim drugim profesijama, prate svoju strast. Imala si sad prilike na PZU da i sarađuješ i da pevaš u društvu mlađih pevača. Ali imaš utisak da oni prate svoju strast ili da se sad pevaju neki trendovi, da se prate trendovi? Ima ljudi koji stvarno rade ono što voli. Kako ko? Mislim, ne možemo da generalizujemo. Znači, imaš ljudi za koje jasno vidiš ono da imaju svoj izraz i da rade muziku koja je u sklopu toga, da se trude da se snađu na radiju koji opet, znaš, diktira nešto svoje, znaš. Ali imam utisak da su klinci danas nekako slobodniji su nego što je možda bila moja generacija. Znaš, slobodniji su u nekom kreativnom razmišljanju, manje se boje osude. Znaš, i to mi se strašno sviđa. Nekako su svoji. Znaš, ima brdo stvari i stalno nešto kao ja, ova naša, kao nove generacije, mladež, ne valjamo. Gde ne valja? Zašto ne valja? Što smo mi bili bolji? Mislim, znaš, rasli smo sa gomilom nekakvih predrasuda koje ja imam utisak da oni danas ono apsolutno ne šljive i nekako guraju svoju neku priču i meni se to strašno sviđa. Da. Pa verujem da te onda nije ni iznenadila ta lepeza žanrova od roka do etna. Da, apsolutno, apsolutno. A postoje li neki profesionalni planovi za tebe za ovo leto? Šta si planirala, gde ćeš raditi i odmarati? Kako to izgleda kod tebe? Znaš šta, imamo, da ti kažem, negdje isplanirane koncerte skroz do zime. Tako da su meni, hvala Bogu, onako već ti neki datumi odavno rešeni. Onda imamo period kada se raspuštamo kao bend i uglavnom ono što volim jeste da spajamo putovanje i posao i to mi se strašno sviđa. Imamo Crnu Goru, imamo Republiku Srpsku, imam Italiju ovog leta, tako da to mi se dopada jer je povezano i sa poslom i sa odmorom. I sa morem. Da, tako je, sa morem, da. I imamo u novembru ponovo Bože zdravlja Nemačku. Eto, tome se radujem, snimamo novu muziku. Tako da gledam da ostanemo kreativni i da nekako radim sada taj jedan drugi album koji bi baš voljela da bude opet drugačije u odnosu na ono što smo radili do sada. Kad će on? Kad ga ono centriraš? Pa ja se nadam za jednu godinu, godinu i po dana, znaš, da bude tu, ali bih voljela stvarno da malo možda i više liči na nešto što se sad radi u svetu, pa ćemo da vidimo, to je uvek ovde dočekano kao sa obrvom. Hvala ti mnogo. Hvala vam puno. Lena Kovačević je bila sa nama u trećoj smeni. Ostanite još malo sa nama i imamo još neke predloge za vas. Buongiorno, cari spettatori. Šta, ne znam čemu pričaš, čemu rumunski, ali sam sigurna da je izgovoreno nepravilno, tako da šta god da si hteo da kažeš... To znači dobroveče, dragi gledaoci, na italijanskom, a ti si bar nekad mogla da poradiš na svom jezičkom obrazovanju i da širiš svoje znanje jezika. Ma, how yes, no? Da, eto, ona je yes, no, to su njeni maksimumi. Yes, no, da. Dobro, znam ja i govor agresije, ali neću sada to da progovaram iz te ogromne ljubavi prema tebi, ali ću te pitati zašto italijanski. Zato što je momak koji nam donosi preporuke večeras to u potpunosti uradio u stilu Italije. Žarko Stepanov donosi svoje sjajne predloge. Godere. Evo ga! Znači, uživajte. Nisam loša. Godere, gore, dobro. Da ti bacim kosku ili ne? Bravo. Idemo na preporuke. E pa, dragi moji, svi vi koji radite u trećoj smeni, treća smena nije laka. Ja ću da vam preporučim nešto da se malo razonodite, da možda nešto i naučite. Evo ovako, pošto ja planiram da sljedećeg meseca putujem na jednu finu destinaciju koja se zove Sicilija i generalno mnogo volim Italiju, preporučit ću vam sve nešto vezano za Italiju. Što se tiče filma, postoji jedan film iz 2019. godine, zove se Domani è un altro giorno ili ti sutra je novi dan. U tom filmu igraju dva vrsna glumca. Jedan je
jedan od mojih omiljenih, Valerio Mastandrea i Marko Đalini. Vidjet ćete jednu dirljivu priču o prijateljstvu i koliko je važno imati prijatelje u životu, i mislim da će se svako pronaći u toj priči i pogledajte obavezno taj film. Što se tiče knjige, također jedan italijanski autor u pitanju, Domenico Starnone, knjiga se zove Pertle. Pročitajte tu knjigu Pertle, vidjet ćete šta znači porodica, priča o bekstvu, o povratku i o svim promašajima koje život nosi sa sobom. A što se tiče predstave, nadovezao bih se na ove Pertle i preporučio bih predstavu kompaniji u Teatru Madlenijanu Stevena Sondheima, što bi rekao naš reditelj Nebojša Bradić. On je Shakespeare musicala, tako da dođite na kompani i uživat ćete u vrsnoj muzici i u jednoj fantastičnoj priči. Ja znam iznenada sam. Ja znam da je to tvoja najveća želja već godinama i to sam htjela kažem njemu. Najveća želja da bude sam, ali evo, ne, ti ćeš ostati ovdje. Ja sam ovdje upravo onaj koji možete da primijeti da to stalno izbjegava, a po njoj se vidi da ona to potrebno priželjkuje. Ne, ti hoćeš da mi ostanemo iznenada sami, meni je sve to jasno. Ali nažalost, po tebe ne pričamo o tome, nego o filmu koji je od prošle nedelje u bioskopima, a u pitanju je francuska drama Iznenada sam. Ja sam vam rekla. Ja obožavam francuske filmove, Đole. Unesi se sada malo u radnju. Oni su strastveni, ali nestabilni par. Opet mi, šta je ovo? Koji se upušta u avanturu jedrenja oko sveta kako bi osvežili svoju vezu. Tokom putovanja odlučuju da istraže ogromno napušteno ostrovo blizu obale Čajetine. Čilea, uhvaćeni u oluji, sklanjuju se u napuštenu stanicu za lov na kitove na jednu noć, ali sutra ujutru vide da je njihov čamac nestao. Nemoj tako, da mi je zaglavljeni u neprijateljskom okruženju, bez sredstava komunikacije, sa sve manje zalika hrane i uz jaku zimu. Oni moraju zajedno da vode borbu za život i opstanak, što će zauvek promeniti njihov odnos. Obožavam ovo, je francuski. E, ovo je film reditelja Tomasa Bidgena i nije samo drugačije kinematografsko ostvarenje u odnosu na ono što najčešće imamo priliku da gledamo na velikom platnu od njega. To je, Una? To je film koji govori o ljubavi, poverenju, nagonu za preživljavanjem i film koji nas uočava sa najogoljenijim delovima naše ljudskosti. Pa koga ne bude pogledao posle ovakvog predstavljanja? Ma, mislim, stvarno... Ne, čekaj da im pustimo i trailer da zakucamo ovu prezentaciju. Trailer. Trailer. Yeah, ue. Alo? Alo, est-ce que quelqu'un m'entend? Help! Côté de l'île, quoi. On est au bout du monde, là. On a l'impression que tu bouches la vue, là. Ah oui. Ouais, ça va vers nous. Le bateau est plus là. On fait comment, sans bateau? Tu m'écoutes, là, je te parle! Je sais pas ce qu'on va faire, voilà! Faut juste tenir, quoi. Alors, on est quel jour? Je ne sais pas, ça fait longtemps qu'on n'a pas compté. Ben, il faut qu'on se barre d'ici. Toi, le monde, c'est toi et moi maintenant. Plus rien qui peut nous séparer. Plus rien. Je te redonnerai jamais. J'arrive pas à vivre sans toi. Dragi gledalci, mi krv, suze i znoj dajemo ovde svake večeri. Tako je. Habamo svoje vozila, zapostavljamo ljubavne partnere. Ja sve manje viđem svog sina zbog svih obaveza koje imamo oko pravljanja što bolje treće smene. Raspite se.
Znamo da konstantno razmišljate kako biste mogli da nam se odužite za sve što za vas radimo i to već godinama. Sada je prava prilika. Uskoro se bliže naši rođendani i verujemo da bi sitna rođendanska podrška za vas bila ništa, a nama bi ispunila srce toplinom i saznanjem da tamo negde neko mari za sve ono što mi radimo. Gde mi je sada ona koverta što sam ovde ostavila? Lepo da pokažem i da objasnim gde da se upišu podaci, da se pošalju neke parice. Palice. Ona je ladno izgubila. Znači, jedan posao ima i ona to uspe da pokvari. Stvarno reći, nemam. Ajde, probat ćemo sutra ponovo. Ja sam mislila da ćeš da mi kažeš da nisam normalna, ti kao si se iznervirao što sam izgubila kovertu. Zaboravite sve što ste čuli, jer ćete čuti sutra ponovo i bit će mnogo lepše. Tako je. Hvala vam što ste gledali još jednu treću smenu. Ja sam da te onda. Da. Ćao. Ti si iznervirao što nemam kovertu. Pa, gde ti je kovertu?